Jedina u svetu. Ja tako znam, negde sam video u Indoneziji da na televizoru neko je tkao na širokom razvoju. Ali ništa, ni reč nije rekao, nego samo video sam tu 2-3 minuta da je tkao. Ajde da mi uradimo nekoliko puta po 2-3 minuta, ali da bude i reč i tkanje. Dobro, molim lipo. Gde vam je radionica? Da, to nećete doći malo utra da ugrijete se. Idemo u radionicu prvo. Nema ovaj loženje, hladno je u radionici. Vam ja izgledam kao zimogroživ? Pa dobro, može biti na ne. Da kuca mi mami dođe i ona će špulniti, špulnovati. Djane! Kako vam se žena zove? Jucika. Koliko godina ste s njom? Ona? Ne, vas dvoje, koliko ste godina zajedno? Pa, molim vas lijepo, iduće godine biti 60. Čestitam. 60. 50 je prošlo, imali smo zlatna svadba, a sad će biti bronzana 60 godina. Drugo i niko ne poštuje. To je, ima ko ima i 80. Ima i takvi. Jeste umrli pre nego što ste se oženili, jeste umrli da tkate već? I jesam. 40. godine sam otišao za šegrt u Bezdanu kod majstora Šmita i 3 godine kad sam završio, postao sam kvalifikovani radnik, onda sam otišao u Budimpeštu da nastavim školu, u srednju tehničku školu. Dobar dan. Dobar dan, Šeli. Vas pozdravim. Ova je Jucika. Ja sam Bora Otić. Julija Taluši. Kako ste, gospođo Julija? Pa... Dobro. Ja mogu da vam čestitam sledeće godine vaš jubilej u braku? Možete. Čestitam vam, zavidim vam na takvom stažu. Hvala. Kakav je majstor? Dobar. Pa kad mi je izdržao, evo, 58, 59 godina, onda nisam bio loš. Zajedno radite? Jeste. Ja bih volio da pokažemo našim gledalcima kako to izgleda kod vas. Dobar. Ajde, izvolite. Ajde, pokažite mi gde je to. Koliko dugo, kažete, majstore, da radite ovo? Pa, od 40. godine. Koja je to dužina materijala koju ste vi otkali? Puno. Teško sam vas pitanje pitao. Puno. E, to nisam beležio. Stalno sam na širokom razvoju radio, to sam volio, to mi je bio sve. Imao sam infarkt pre 2 godine. Infarkt na mozgu. I to mi je ozdravio da sam... Hteo da radim i samo u radionici mi lekar rekao da nemojte da radite, gospodin Taluši, ne valja. Molim vas lijepo, ja više neću ni vam reći, nego samo radim i radio sam. I sad, prošle godine, sad već možete polako da počin, ja sam je po 200 metara otkao. Dobra terapija. Tu ćemo? Ne, idemo, pa dobro, možemo i tu da pređemo, tu i tu je priprema. Hajde vidimo redom. No sad moramo tići ko ne mogu dalje da tkam. To mora se tući, ne ide. To mi je najteže da... Jel mogu ja nekako da vam pomognem? Jedan put sam već pao dole. Ne možete. Ne. Pa što me ne uzmete za šegrta, majstore? Pa kad neće niko da... Evo ja hoću. Nije valjda da nema šegrta, da neće niko. Šta radite sad? Vadim napolje ovu mustru, bordura. To vadim sad napolje i ostavit ću unutra sada sredinu. I onda tkamo dalje. I znate, sad u čarapama to tako klizi. Zato sam mi pao dole. Klizi ja. Pazite, majstore. Pa pazim ja. Novi program. Jeste. A kako znate gde je početak? Evo, tu je. Prazno. Ne
ima, vidi, to mora da ići po redu, tu je sad otvor, jel? I sad dolazi, ovo treba da bude sada 16 cm. Nisam mereo, ali tako mora da bude. Pogledajte. U milimetar. Tako moramo da tamo da to mora da štima. Jer mogu ja zezati da otkam i ređe. Da ne bude 4-6 niti u 1 cm, nego da bude 28. Kako ima u santimetru niti? 46. U jednom? U santimetru. I u osnovi i u potki. Potpuno jednako. Da, da. Ima tu šta da čovjek napravi od njega 3 metara. Jeli? Ima šta da klepetuje. Koliko treba vremena za to? Pa, za 3 metar, ja već nisam sposoban da 3 metar napravim. Za dan? Ali jeste, za 8 sati. Ali 2 metar sigurno otkam. Sigurno. Koji su to delovi razbaja? Šta koristite tu? Šta koristim? Kako se zovu ti delovi? Ovo je rebra. Ovi su nitovi. Ovi su majlonci. Kako? Ovo je garnilun šnjur. Majlon. Garnilun. Pa, dobro, nemački znam, galirun šnjur je ono. Dobro. A tamo gore su platine i iglovi. Na iglovima su ovaj, joj, federi. Kako pokrećete čunak odavde? Sa ovim. Kako? To ide jako brzo preko. On izbacuje i ja dirigujem da što lakše, što jače povučem, brže ide. I sa ovim kočim da ne se ne vraća slučajno nazad. Dakle, to je tako vezano sve, pa drugčije i ne može. Stari ovi razboji? Da, 70 godina. 37. bio gotovo. Evo, za iduće godine 80 godina su. Jel ima još neko da pravi to danas? Pa, neko bi napravio. Ima majstori koji znaju. Im treba jako mera. Onda neko bi, ali niko još nije pravio novu. Od kako ja znam, niko nije pravio. Te razvoje, to mi je tata pravio, bio je tata kolar. On sam napravio meni razvoj. To je jednostavni. Imam još 2 na tavanu gore. Dakle, 4 ovaj, žakarne imam i 3 komada razvoj za obično platno. Jeste naučili nekog? Pa, imali šegrte? Ima, ne, naučio sam ja pre 12-13 godine. 13 mladića, žene i par trojica bili muškarci, a 10 ženka je bila. I sve su prešli u zadrugu Dunav. Dakle, ja sam njima učio, to je meni platio iz Sombora radni odsek. Za 1 000 000 dinar sam njih izučio. 3 mjesec i već su otišli da tkaju. A inače drugo ništa ne znaju, samo tkati. Ko danas koristi damast još? Ko koristi? Pa narod. Joj, pa čujte. Ma ja ću vam pokazati. Ja sam dao, nosio sam maršalu poklon. Jednu garnituru od 10 osoba. 1953. godine. Šta je maršal rekao? Pa, 45 minuta smo seli kod jednog stola i pričali. Bio je jako zainteresovan za naš posao. Jeli? I bio sam
1953. Na Zagrebačkom velesajmu. Tamo sam dobio bronzanu medaliju pohvalnica. Pa radili smo za zimsku olimpijadu Sarajevo. 1000 komada takvih salvjeta. 1000 komada. Ono što su gosti koji su ručali, jeli, sve su razneli, ali bilo je uračunato cenu, jel te? Jer, na primjer, oni dobiju za 4 euro, pa sad ono, dinar je bio, sa ne sećam koliko, jeli, i sve su razneli. Tako je bio, bio je upisano ovde, ovde, upisan Olimpijada Sarajevo 1984. Jeste, ovde je bio upisan. Ovde i sad, svi sa druge strane. Hajde tu i onda u završetku isto. Radili smo, pa ja sam radio i u zadrugi, ja sam bio to ove zadruge što postoje, ja sam bio osnivač i direktor te zadruge. I radili smo za aerotransport, strašno mnogo od tih velikih salveta, ono gde se nasloni glava, tamo je bio vezano. Onda radili smo za šetnje brodove, čudo nismo napravili njima. Sve damast, razne boje. Pa ja ne znam, valjda nema hotel u Jugoslaviji što nismo njima radili stolnjake i salvete. Valjda nema, ne verujem da ima. Jel ima neko lepši boje platno od damasta? Nema, nema, damas je jako fino platno, jako fino, jako fino. Pa šta mislite, 46 niti u 1 cm, kakva je ta snaga?